Evo, dragi drugari, polako privodim ovu moju vožnju od Harlema prema Blumendalu i moru kraju. Nalazim se na 200 metara od mora. Naravno, sada nije sezona, ali uskoro će početi, tako da će biti puno jedrilica, pošto ovde ima vetra dosta i teško je naći, da kažem, mesto na plaži, jer zaista puno Holanđana dolazi. Ako padnem zbog vas, vi ste krivi. Kao što vidite, puno kafića uz more. Čak ima i kupača, eno tamo ja vidim. Ne znam koliko vi vidite vašim golim okom. Vidim čak da se neki kupaju. Naravno, ovde, pošto je severno, dan je do maltene 12 noću, do 11, tako da je sad sredina dana, na neki način. Holandija je inače prijatna klima, nije ni vruće, nije ni hladno, tako da se ne morate znojati. I evo, ja sad sam u jakni, evo vidite ispred mene ovaj čovjek je u kratkim rukavima i košulji, tako da razni ljudi se različito oblače, ali nikome nije hladno, a niko se ni ne znoji zbog te umerene morske klime. Kafići se polako spremaju za leto, za sezonu i tako. Vidimo kako to otprilike izgleda. Ono što je inače jako karakteristično za Holanđane je da se oni kupaju u jako hladnoj vodi, i ono što vidim da niko i kad je kiša ne nosi te kišobrane, i da decu od malih nogu navikavaju na hladno, na mokro, i onda očigledno da očvrsnu kasnije